Ja ovdje dođem da primim infuziju, postanem po 2-3 sata evo uvijek, tako da... Ko ti slikao? Mislim Petrović. Jesi ponosan na sebe sa toliko malo godina da si uspeo? Ćao, ljudi. Mislim, vlog, ovo je vlog, ovo je YouTube, to treba da bude sve lepo. Baš sam loša. Baš sam danas, do te mere loše, ne mogu da pričam, imam neke rane po ustima. Baš je haos. Dobar dan, ovo je Dedi Radio. Dobar dan, ja. Idem sad u Medical Time. To je privatna klinika koja mi pomaže da ostanem koliko toliko zdrav u ovim ludim danima. Idem sad tamo, zvao sam Olju, doktorku, da primim infuziju i da vidim šta ćemo da radimo s ovim ranama. To je sve od imuniteta, koji je jako loš. Tako da idem sad tamo. Danas imam baš mnogo obaveza, baš mnogo. Imam da završim jedno sigurno 70 fotki. Imam da završim video danas. Danas je baš onako, rokovi su užasni, ako ne budem snimao ništa, to čisto da vam se sad samo javim, da vidite kako je stanje, da li ste me razumeli. Mislim, vidjet ću, možda ću da snimam, nikad se ne zna, ali... Ljudi, samo da se razumemo, sad dogledate ovaj klip, u tom momentu mi je bilo jako loše. Znate da se ja generalno ne žalim, u posljednje samo 2 ili 3 vloga sam se malo žalio da sam umoran, što i jesam, ne krijem, ali generalno nemojte da shvatite toliko ozbiljno. Mislim, bilo mi je samo loše, tog jutra vidite i sami, ali generalno je sve cool. Ja moram, konačno moje najdivnije doktorke, znači koje, živ sam zahvaljujući njima i dalje. Evo smo, šta sam primio sam sve i sva. Nećemo da kažemo da šta je, to je tajni recept. To je tajni recept. Tako je, ali ono što možemo da kažemo jeste da od kad si došla kod nas mnogo, mnogo bolje se osjećaš, više radiš, funkcionalniji si i opremila sam te skroz. Ja kažem, bez njih. Ništa, evo i treća. To je klan naš. To je taj trio fantastično. Tako da trio. Eto, ljudi. Stavit ću vam ovdje ispod videa, ali sad bez jebancije, nije sad kao da, mislim, ovo su ozbiljne stvari, spašavate me, stvarno, tako da stavit ću vam ispod svakog koji ima neki problem. To što se mi šalimo sa tobom u ovom. Dora, mi smo postali sad ovdje kao... Evo, odbit ćemo, mi smo ovdje postali sad ko porodice, ja ovdje dođem da primim infuziju, postanem po 2-3 sata, evo uvijek, tako da, ali stvarno, ono, evo, stavit ćemo sve dole. Ljudi, sad komentarišem sa Dejanom i ona kaže da su zalasci u Beogradu definitivno nešto najveće. Gledajte vi ovo. Narode, bolje sam, ide na bolje. Idem na promociju, Aleksandra Mladenović izbacuje CD, ja sam radio cover i sa Aleksandrom sarađujem jako dugo i evo ga Cale, koji ne znam da li će da zna da snimam. Vidi ga, molim te. Jedno svetlo radi, drugo svetlo ne radi. Znam, crkovni katastrofa. To je rekao Dušan, kako je, bre, 100 godina. Da li je provalio? Nije provalio. Kamer? Ja, evo vlogmas! Kao iskreno, da, vlogmas, pusti me. Ne, moguće da si me ispred kuće svoje doveo. Pade, kako sam je? Ovo. Prolični cvijet. Idemo na promociju kod Aleksandre, pala mi kamera. Kod Aleksandre Mladenović, stali smo da je kupimo cvijeće. Vidimo se. Nebo je presušilo. Lajkujte i subscribeujte. I sad ćeš ostaviti ovako da ti traje. Neće, ugazit ću. Dobroveče. Jel radite još? Kako? Dobro. Ja ću ove ruže, baš su lepe. Eto. Hvala vam. Vidimo se, hvala vam. Prijatno. Izvinite na njemu. Cvetić. Šta si rekao, koliko je volim? Toliko je voliš da si kupio cveće za 1000 dinara. A ti? Ja za 2. Lepa ti slika! Wow! Ko ti slika? Mislim Petrović. E,
završila se promocija i evo sad ovdje smo ušli u kola i ja sad kažem Caletu, ja u kolima imam samo CD-ove, pošto su mi puna vrata CD-ova, bukvalno samo CD-ove koje sam ja radio. Znači, evo je Aleksandra Mladenović, nova. To je najnovije. Jelena, imao celofan. Sveže otpakovan, sveže. Milica. Mile. Djogani. Djogani. Vesna. Katarina Živković. Katarina Živković, nisam vidio sam Grujičku. Da. Ana Bekuta. Ana Bekuta i nju si razi. Da, vidiš. Ilo Sine Hajera, jeste! Milan Stanković. Ej, zakuni se! Šta je to? Dobro. Pa Ana Bekuta, je li moguće dobro. Neš? Sam te bilo dobro. Pa znam, hej, znam bre tu pesmu. Jel ima li još nešto? Ima s još ove nešto. Strane nemaš ništa, samo račune, pare, neko dete, ne znam šta je ovo, neka čokolada. Čokolada, to su ovi iz Zagreba, jel? Znači, ja kad nabedim, koliko si sliko ljudi. Znači, ali ovo je samo deo. Samo deo, jesi ponosan na sebe s toliko malo godina da si uspeo. E, vidi ga, ne može da drži u ruci. Gospodin Keba ponos, a vidi, ponosan sam. I treba da budem ponosan, realno. I treba da bude. Šteta čovjek posti, a ono švedski sto. Ja napunio tanje, niš nisi mi jatno. Ništa? Ništa. Manu ja sam uzeo poslan i sve sam pojel. Nisi. Ne, ljudi, samo moj mozak trenutno. Ovo moram da pošaljem SMS sa nagradnih. Dunja na aparatima, dobit ćeš fiću, šok. Moj mozak trenutno, koliko sam ja izgledam, ja sam stao na pumpu. Ja sam izašao i otrčao da platim, a nisam sipao gorivo. I onda mi je čovjek sipao gorivo, pa ja kad sam otrčao da platim, vidio sam da nisam ponao karticu. Čekao u redu 5 minuta. Čekao sam u redu, znači 10 minuta. I onda sam izašao po karticu i opet stao u red nov. I sad sam platio, sad sam udario u vrata skoro. Znači, ne, podhitno, meni podhitno treba san. 10, ja kažem idemo na kavi. San mi treba i to je to. Neće u tropski predaj. Neće. E, sad vidimo da nemam kraj ovog vloga, zato što sam Caleta odvezo bio kući i ja sam došao isto u stan da editujem dalje fotke, pa nisam ništa snimio. Tako da, eto, moram da vam kažem, izvinite što juče nisam izbacio vlog, ali svakako mi više nećemo da gledamo datume. Ja izbacujem 25 klipova u decembru, kao što sam i obećao, tako da ovaj i onaj prošli što isto nisam izbacio neko veče, nadoknadit ćemo vama. Ukoliko se svidjelo, obavezno lajkujte i subscribeujte se. Ukoliko vam se nije svidjelo, i to isto možete da kažete. I to je to. Vidimo se sutra.